vuku me neke Italije. Italijanska hrana, obale, mentalitet. Možda ću tamo naći ženu, prijatelja i psa. Možda ću tamo naći sebe. Učim italijanski. Loše mi ide, ali polako. Reč po reč. Volim kancone. Da umem da pevam, pevao bih kao oni. Volim i njihova vina. Nisam ih probao, ali znam da nema boljih. Italija, zemlja koja je okružena morem, a nije ostrvo. Zemlja koja toliko toga ima. Možda će imati jednog boljeg mene. Voleo bih da upoznam neku Paolu. Devojku koja je mimoišla sve ratove, krize i gluposti. Zamišljam je sa šeširom, leđima pomalo izgorelim od sunca i letnjim pegama. Come stai Stefano? Pitala bi me. Bene bambina, bene, odgovorio bih. Uhvatila bi me za ruku i vodila azurnom obalom. Teraju me vetrovi negde daleko. A moje Paole još uvek nema. Vuku me danas neke Italije, neke nove obale gde bih da se probudim, gde bih da se sretnem sa nekim, a stare zaboravim. Gde bih da sretnem novog sebe, a starog zaboravim. Samo da odem odavde. Obučem najbolju košulju što imam, stavim šešir i malo se sklonim od našeg svega.